Miroslav Mika Antić, Senka. Zbog svega što smo najlepše hteli, hoću uz mene noćas da kreneš. Ma bili svetovi crni il beli, ma bili putevi hladni il vreli, nemoj da žališ ako sveneš. Hoću da držiš moju ruku, da se ne bojiš vetra i mraka, uspavana i kad kiše tuku, jednako krhka, jednako jaka. Hoću uz mene da se sviješ, korake moje da uhvatiš, pa sa mnom bol i smeh da piješ i da ne želiš da se vratiš. Da sa mnom ispod crnog neba pronađeš hleba komadić beli, pronađeš sunca komadić vreli, pronađeš života komadić zreli. Il crkneš, ako crći treba, zbog svega što smo najlepše hteli.